Jorgovan je od davnina poznat kao vrlo lekovita biljka, a u narodnoj medicini se koristi cvet, list, kora i semenke. Osim za ublažavanje zdravstvenih tegoba, jorgovan je odličan dodatak jelima i pićima. Od cvetova jorgovana mogu se napraviti osvežavajuće limunade, sladoled, ledene alkoholne poslastice i sirup sokovi. Osnovna mera za sirup sok od jorgovana je sledeća: 1 čaša od 2 decilitra latica jorgovana, 1 čaša od 2 decilitra šećera, 1 čaša od 2 decilitra vode i sok i korica od 1 limuna. Sa grančica jorgovana skinuti samo cvetiće i ostaviti ih da odstoje na krpi razređenom da izađu sitne bubice. Ne preporučujem pranje cvetića jer će izgubiti deo svoje arome. Prokuvati vodu i šećer da se rastopi. Skinuti sa vatre, sačekati da se prohladi 10 minuta, pa u njega dodati narendanu koricu 1 limuna, a zatim i sok od limuna. Mlakim sirupom preliti jorgovan cvetiće i ostaviti poklopljeno 24 sata u frižideru. Potom sirup procediti i sipati u sterilisane flaše. Ukoliko želite da vam sirup traje, mora se pasterizovati.